Braći i sestre, pomaže Bog. Pre jedno izvesno vremena bili smo na ovoj lokaciji i ono što bi se žargonski reklo, vratili smo se na mesto naprednjačkog zločina. Ovog puta sa sasvim jednom drugačijom retorikom, jer suviše je ozbiljna situacija da bi nastavili sa sprdnjom, mada Srpska napredna stranka je zaslužila sprdnju, zaslužila je sve najgore, zaslužila je sve ono što smo mi od njih dobili. Zašto smo se vratili ovde? Nadomak ovog objekta živi gradonačelnik Gonzo i sada se mi pitamo da li on možda namerno ostavio ovako ruiniran objekat, da njega asocira na svoj propast, na svoj neuspeh, na neuspeh našeg grada koje je pod vlašću naprednjaka doveo grad na rubu egzistencije i na rubu propasti.